Te portam domene. Get... Kako da ga portam? Get here. Čekaj. I ukucam njegovo ime, a? Kaže, nepoznata komanda. Možda nisi uključio komande. TP. Rasate. Ko. Je. T. Nos. Porto sam te do mene. I posle ima sama Rasko JT i danas ćemo da igramo Minecrafta Pixel Mod. Ozbiljno! I tu je s nama Alek i Smokiso. Alek. Molim. Idem ja da se borim sa mojim Pokemon. Pisam. A imamo i našu kuću. Pa imaš, možda koristiš ti ako... Ja mogu ovu kuću da koristim ovo? Ovo. Pa imaš ovo? Da. Pa onda možda koristiš tu kuću da napraviš gdje hoćeš. Samo da nađemo neko dobro mjesto. E, mogu tu. Pa ja planiram da se odaljem od ovog sela. Samo da uzmem, da poberem. Čekaj, sad ću ti... Čekaj. Eto, napravio sam moju kuću. Čekaj. Sad ću nešto da ti kažem. Šta da uradim? Uzmi... Gdje se nalaziš, Raslo? Pa tu da sam napravio kuću. Pretisni slovo, dođi ovdje. Ispred. I pretisni slovo R. Dobro. Pretisni samo slovo R. Kaže, Bubble Sound is unable to battle. Aha, dođi ovamo. Uzmi ovo što sam bacio. Dođi bre ovamo. Uđi ovdje u selo i na healu i Pokemona. Dobro. Evo ti ovdje. Ovdje. Uzmi što sam ti bacio. Samo ga na healu. Ma ne treba mi bre taj krab, koji će mi imati. Evo, healovao sam Pokemona. E. Sad izađi ispred i pritisni slovo R. Eto. Čekaj, da uradim nešto. Stani. A ne mogu ja. Gledaj. Kako se daje kreativ? Rasata... Ko... A sam ti dao kreativ? Yes. Sam ti dao? Yes, yes. Dao si mi. E. Sad, gledaj. Gledam. Uzmi ovo. Dobro. I baci, pritisni desni klik. Kaže, you're not allowed to use Pokemon editors. Čekaj. Ajmi... A ne možda mi še raz... Treba da ti izbaci kao... Neki meni. Pokemon editor treba ti izbaci. Ali ne da klikneš na Pokemona, klikni na zemlju. Evo, pa ne može, kaže, you're not allowed to use Pokemon editors. Ovako će. Sad ću da vidiš. Kao da nisam... Čekaj. ADD. Edit. Sad ću vidiš. Change Pokemon. Level. 5. Edit.
ovako. Čekaj, sad ću ti vratim. Survival. A si u survival sad? Yes. E, sad ću samo da uradimo nešto, posle ću da ti... Posle krećemo normalno da preživljavamo. Dobar. Samo nešto da uradim, sekunda samo. Ozbiljno! Vidimo i u... Samo da boga da... Bulbasaur! Ljudi, možda ću i da snimim preko GoPro kamere, možda ću da snimim. Ovako. Pišite mi u komentare da li da snimim preko GoPro kamere, kako vozim bicikl ili skate. Pišite mi u komentare. Ako se vi slažete da snimim preko GoPro kamere... Dođeš. Rasko, nemaš potrebe da snimaš preko GoPro kamere. Pa kako vozim bicikl? Klikni na tu mašinu. Dobro. I idi, izaberi Pokemona tvog. Jesam. Idi ready. Ovo shiny Pokemon. Eto ti. Eto. Zamenili smo Pokemona. Da. Dao sam ti shiny Pokemona, sad imaš. Hvala. To sam ti... Ovo mogu ti vratim ovo. Vrati. Evo. Edit. And delete Pokemon. Tako. I sam... E sad... Pa mogu da pokažem ljudima kako vozim bicikl preko GoPro kamere ili skate, što da ne. To ljudima... Rasko zna da vozi bicikl, pa ajde da snimi. Pa znam da vozim, što? Što hoćeš? Ja ne znam. Parak se zna da vozi bicikl. Svako zna. Znam i ja. Ti ne zoveš bicikl. Ovo ću da stavim. Da, mogu da uzem malo hrane da jedem. Čekaj, ja neću tu da pravim kuću, e. Dobro. Ja... Ti ako hoćeš tu pravi kuću, ti pravi, ja pravim na drugom mjestu, ja samo da nađem, samo sam ušao kod tebe u kuću da... Da vidim šta se nalazi ispod podruma. Ja krećem da se fajtam. Ember. O, i cepom. Imamo zlato, imamo iron, i malo zemlje. Još neke stvari. Ne, ja sam rekao da kuću pravim gdje... Alek, ako mi ovaj Pokemon Bulbasaur na level 5 mogu da upgrade'am? Ne, nego kad ti Pokemon dođe level 16, kad se leveluješ, kad se biješ. I kad ti Pokemon dođe level 16, tebi se Pokemon razvija u drugi oblik. Aha. E, ja zato idem da nađem za sebe gdje ću. Dobro, ja ću tu blizu da pravim bazu. A čekaj, ovo je Nidoran, on... Čekaj. Nidobre... Seconds... Boy. Neću se vam pustiti. Dobre, run. Samo ove stvari se našu. A neću sam... Fight? Vine. Vi čuzmo to. 24. Aho. Fight? Take off.
О, лево, 6. Файт. Грол. О, победил меня Экенс. А гледай да се биеш са приближно твои левели. Значи да се не биеш са много велики левели. Ovaj Nidoran je level 5, ako mogu sa njem da se borim, ako je level 5 Nidoran. Pa pokuši da ga pobediš. Ja idem, brate, tražim mesto gdje ću bazu da napravim. Kuću. Nije to. Чуть один. Эй, Алек. Молим. А как хочу да избацим овога покемона и каже Bulbasaur is unable to battle. Па умра, убил га. Убил га овај у борбу, умра у борбу. И сад мораш да одеш у покемон центар, у ну кућу. Da hila. Sa crven krov, da. I da ga nahilaš. Evo, našao sam. Pa ću ja, idem u potragu. Lava, tu nećemo. Potraga sa Pokemonom. A što je? Ljudi. Opa. To nećemo. Čekaj, a kako ja imam... Ja imam 0, what? Evo, nahilao sam. Brate, da li je ono moguće... Ja sam legenda. Našao sam spawn za legendarnog Pokemona. Stvarno? Majke mi. Svega mi na svijetu, to ti je spawn za legendarnog Pokemona. Ovo ću da stavim. Nula. Putanje. Legi. Čekaj. Nova putanje. Legi. Gotovo. I to ću znam da mi se to pomoći. Ubio... A idemo dalje. Ovamo ti se nalazi. A kako se pravi... Eto... Koji je ovom blok? Na helo sam Pokemona. Sad ne znam s kim se borim. Jebo me dan. Ovo je Nidoran level 8, neću sa njim se borim. Inače ljudi, ovo je kao Pokemon Go. Lovite Pokemone. I hvatite pokemone i što koji je na telefonu. Čekaj, moram da idem do ovdje. Do ovog drveta. Idem fight. Take one. Fight. Take one. Rasko. Ja tražim da napravim farme, ovo, ti ćeš tu da praviš kuću, gdje, kod to sela? Ja sam već na pravoj kuću. Dobro. Znači ja idem da tražim mjesto sebi gdje ću kuću da napravim, pa poslije ću da te, ako hoćeš da te teleportujem kod mene i kod mene da praviš bazu. To je, ubio sam
stali. To je to. E sad idemo u našu kuću. Idemo ovdje. Da stavim ovdje. I malo hrabe da pojedem. Alek. Molim? Imaš ti mač... A to ovdje ti mač ne treba. Znaš? Da. Ovdje ti mač ne treba, ovdje nemaš zombi. Znači ovdje imaš samo Pokemon. Ovo sad mi je ovaj Bulbasaur level 6. Pa da, pa leveluje se kako pobeđuješ. Leveluje se, dobijaš. Kasnije će da možda hvataš legendarni Pokemoni. Evo, moram da healam Pokemona. Evo. Bulbasaur, ja biram tebe. Tako. Moram da ga pobedim. Fight. Če me pobedilo je? Moram opet da healam Pokemona. Dobar je server, sviđa mi se kako su ovo napravili taj mod. Pa ja znam da je. Se borim. Gdje si lazim? U dole neću. Još uvek. Ovo je level 10, neću sa njim. Neću sa Ekans. Kirkizna terakota, e to mi treba. Bitch me ghost. Terakota mi to treba. To mi treba. Beži bre. Ljudi, ako hoćete da me zapratite na Instagramu, možete i na TikToku da me zapratite. Opa. Jo Rasko, ja se s tobom više ne družim, imaš TikTok. Ima bre, ne lupaj se. Da vidiš bre kako plešem bre. Ja. Ej bre, ne lupaj se. Pošto svi imaju TikTok, osim tebe. Da pojedem malo leba. Ili možete i na Instagramu da me zapratite. Ja hvatam svog prvog Pokemona. Dobar. Samo nešto da kažem. Ošačujemo link. U opisu, ako hoćete da me zapratite na Instagramu, donjecrta, raskonu četiri, donjecrta. Nemojte ljudi da ga zapratite. Nemojte da ga slušate, znači zapratite me na Instagramu, donjecrta, raskonu četiri, donjecrta. Kisteri. Tako da,
Charmander level 7. Ostat ću vam link opisa, svega što vam je potrebno. Prvi Pokemon je Kekton. Stavi. Fight. Ne dužem tackle. Ovaj biom je vrlo moćan. Waiting. Fight. Tackle. Kako imam resetio ovdje? I 1.39. O, još malo mu ostalo, pa pobedio sam. Opa. Fight. Ajde, Bulbasaur, možeš ti to. Tako je. To je to, bravo Bulbasaur. Se pome. Ember. Ubio mi ova Pokemon, dobro. Onda dostanem u chest. Da ću još dite. O, moram da healam stok Pokemona. Idemo ovdje. Eto, da healam sam Pokemona. Alek. Molim? Jesi ti obožavao da gledaš crtenje Pokemona? Ja isto. Meni to omiljeni crtač. Da, i meni isto, ali poput onog Pikachu i meni isto omiljeni Pokemon. A Pikachu? A znaš ti koliko ima da se mučiš da nađeš ovdje Pikachu? Mnogo ima da se mučiš. Brate, sve isto... Mislim, samo treba da znaš u koji biom trebaš da ga tražiš. Pa da. Ja znam u koji biom treba da tražim Pikachu i tu ću da... Koji je sve Pokemon? U, mogu se njim se bolje. Shinx. Ja već imam dva Pokemon. Fight? Tako. To je Charmandera i još jednog. Ajde, možeš ti to. Fight. Tako. Fight. O. To je to bre, pobedio sam. I sad idemo da ostavimo u moju kuću. Prvo ću da ostavim u moje koće, pa tek onda da healam svog Pokemona. Sutra će nam možda dođi i Janice. Da. Može i Janice će dođi sutra. Još ovak smakija da na terama da krene. Biti super. Pa viš da neće. Ne idemo sad igra Minecraft. I kaže sve je kockica. Znaš? A će da ga navučemo, će da se predomisli. Bulbasaur.
Bulbasaur. Yeah. Изгубился. Вот то. Е да мало, морам мало леба да поеде. Ovako. Idem da healam svog Pokemona. Idemo ovdje i heal. Nisam li back. Što ti? Ništa. Run. I ljudi, ja ću da završim ovaj video. Nadam se da ste uživili. Ostavite like i sub. A do tada vidimo se vrlo, vrlo uskoro. Ćao!